Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igramo Clash Royale i tako. Tako ajde uđemo u Clash Royale. Kada budemo sakupili clan chest, kada počnu uopšte da sakuplja clan chest, kada ga sakupimo, ja snimat ću otvaranje clan chesta. I giant chest mi se bio otključio pa mi ga je sestra otvorila, nisam to snimio. Bravo za epic chest, ja ga dobio u clan chestu, mogu ga na level 2, dobro. Ja sam dobio Heaven Card u shopu. Ja sam do 12 bio budan, čekao sam samo mrtvi epic chest da bi dobio Heaven Card. I naravno, Heaven Card u shopu. Rekao sam pokušat ću da se suzdržim ako ne barem da dobijem da kupim legendarnu kartu. 40.000 golda mi trebalo, a ja sam imao, trebalo mi je još 20.000 golda, imao sam ih 20, logično. I naravno, znači šta se desilo. Kupio sam Heaven Card. I to koliko puta? 5, tako nešto, 5, da, 5, evo ga Heaven Card. 3, 2, znači 5 puta sam ga kupio. Još jedan Heaven Card do levela 3. Sve legendarne koje imam. Tako, ovo su sve legendarne koje imam. Pa da, da vidimo nešto samo, da li smo barem u top 200. Nadam se da jesmo. Što je ovo sad bio morac? Ladno je moj drug ušao. Vidi to. Ima 4090 trofeja. Pa si to. Zoran. Gde? Evo ga. Koliko sad ima trofeja lik? 4106. To je on. Ladno je lik ušao. 4100. Evo ga. Oh my god. Hoćemo li, sad ćemo da vidimo da smo barem neki, zato što naš klan ima 33.000, tako nešto, i nismo ni jedni. Što? Znači, Kovalskin klan nije ni jedan. Ja sam 11. Malo sam se podigao sa trofejima. Da, podigao sam se s trofejima. I sada, da, podigao sam se s trofejima 3. put. I evo koliko sam imao trofeja, 3319. Vidimo, možemo nešto da kompletujemo od ovih činjenica. Friend in need 2, friend in need 2, ne znam da li ovo mogu da, ne mogu da nešto je zagarantovano. I vidite ljudi, baba me zvala, pa sam morao da se javim. Evo nas konačno, ne znam koliko je prošlo, nije bitno, minut, 2, ne već to sad nije bitno, ali ovdje vidimo, znači, Get 12, znači treba da uzmemo 12 pobjeda u Classic ili Grand ili nekom specijalnom, bilo kakvom challenge-u. Opet baba zove. Nema veze to, nema više, evo ga. Prošli put sam uspio samo 6 pobjeda. Vidite ovo, noob sam bio na triple eliksiru. 2 pobjede. Heaven Card još veći, 1 pobjeda, brat. Evo ga, Mega Nike, jedva čekam da izađe. A jedva čekam i da dobijem legendarni chest. I kad smo već kod legendarnog chesta, moj Stats Royale. Sad je mnogo bolji. Stats Royale samo treba da nađemo. Ajde. Tako. Ja čekam da vidim. Sad ću vi da vidite. Meni jedva čekam da vidim.
Što ja čekam da vidim kad znam. Dobro, ne znam baš skroz, ali ne veze. Možda kad nisam 10, sad ćemo da vidim sve. Brate, šta je s ovim? Radi kad ti se kaže. Evo ga. Eto, sad samo ovo da se čitam i da to je to onda. Ovdje igrat ćemo nekih 2-3 meča, možda 1, 2, najmanje 2. Pre 11 sati. Evo čekam da vidim sad Stats Royale. Što se dešava s ovim? Ajde brate, radi. Radi Stats Royale. Ako ne radi morat ću da instaliram igricu aplikaciju Stats Royale. Ima i aplikacija jedna da se instalira. Isto kao Stats Royale. Evo ovako mi je bilo pre 11 sati. Da znate, ja sam jučer u 12 bio budan, da to sam rekao, pa ne znam da li sam refrešao profil, ne znam kad sam ga refrešao. 54 čestova do fucking legendary chest. Kakvog legendary chesta, vrati? Super magical chesta. Do legendary chesta, naravno. Pišite mi u komentare. Šta da mi pišete u komentare? Vrati, ako sam ja debil. Pišite mi u komentare šta da mi pišete u komentare. Ja se. Za 26 dana mi je novi legendary chest. Da li me neko za 26 dana do legendary chesta? 26 dana do legendary chesta. Ovo je laž. Nemoguće da je toliko puno. Brate. 26 dana do legendary chesta. Brate. Možda nam je isti sad? Jeste, ladno nam je isti. Ili možda nije bitno, idemo u game. Clash Royale. Tako. Evo su Clash Royale. Odigrat ćemo mi 2 gejma. Ne znam da li smijem da snimam više od 15 minuta, mislim smijem normalno, nego da li mogu da snimam više od 15 minuta zato što mi je kamera, bože budale, zato što mi je YouTube shit, barem meni. Jo, super, imat ću šanse a neću imati. Daj, fuck. Sledi mi silver chest pa legendary chest. Pa golden chest, kakav legendary chest? Golden chest, čuš mene legendary chest. Šta mi je danas, vrati? Level 7 u areni 10. Ali me neko sprda. Ja sam gledao Traxxas Crafta sad, nisam ni obraćao pažnju, da li me neko zeza? Level 7 u areni 10. Oh my god. Urnisat ću lika, urnisat ću 100%. Ako izgubim od lika level 7, moj život je gotov. Šta? Ne mi se rušio tower. Nema veze s rušio mi je tower, ne može mi ništa, brate, lik level 7. To je onaj devil što kao... Da li je ovo lik sa YouTube-a, brate, mogu? Ja mislim da je ovo lik sa YouTube-a neki. Ajmo odmah, ajmo mi na napad, bre. Ajmo mi u napad. Ajde, napadni to! Šuntavcu. Daj, pipni tower barem!
Ja sad moram da bacim Minion Hordu Balloon Rage. Znam da je skup puš, ali šta mi briga. Moram. Nemam šta drugo. Dobro, imam svašta, ali neću. Ću to da bacim i tačka. Mislim da ću da mu slušam kolicu. Ili neću, ja da bacim Rage bez veze. Možda nešto i uradim. Ali malo sutra. Ali kako level 7, brat, u areni 10? Dobro da je level 8 ili 9, ali 7. Ja sam na najslabijem akauntu arena 6, 7, tako nešto. Mislim da je 6 arena, level 7. A on lik u 10. areni level 7. Znači da bacim ovo. I bacit ću sad Minion Hordu. Tu. I poduvat ću. Jo, fuck. Fuck, ne. Nije valjda da ću da izgubim od lika level 7. Ovo je nemoguće, brate. Lik će me urnisati. Level 7. Neće me urnisati, dobro. Ok, sad treba dobro da igram. Sad treba normalno da se igra. Jo, čekaj, brate. Nema defa, bre, idi samo u napad, šta me briga. Samo napad i izgubit ćemo. Izgubili smo od lika level 7. Da li me za? Lik level 7 i mi izgubimo. Kakav sam ja degenerik. Šuntav. Ma nema veze. I da znate, posle ću da snimam otvaranje za 10-15 minuta, tako kad skupim uopšte. Ovo nam je zadnji game za danas i onda ću da odjavim klip. Svako za 10-15 minuta posle klipa, to jest odmah kad mi se uploada ovaj klip na YouTube, odmah ću brate, ja ni ne gledam. Ja svo vreme gledam u nešto drugo. Gledam Traxxas Crafta, znači ne mogu da skrenem pogled. Da, kad se uploada video, ja ću odmah da snimim najgluplje moguće otvaranje česta, jednog česta. Znači to mi je najgluplje moguće otvaranje na svijetu. Ja mislim prvo otvaranje kod mene i najgluplje otvaranje, to je otvaranje Crown chesta. Oh my god, Crown chest. Znači koliko dobro treba da igraš da bi dobio taj Crown chest. Ja sam dobio 2 put legendarno iz tog debilnog chesta. Dobio sam Lumberjack i Graveyard. Daj, napadni kod čovek, lepo. Da li sam ja bio... Ja sam bio bacio ladno na Lumberjacka i Valkiru. Sam bacio bio skeleton armiju. Sam debil. Nema šta. Da, ovaj game sam izgubio 100%. Šta da bacim na ovu glupaču? Mogu samo ovo da bacim. Da bacim na primjer ovo. I sad su mi 2% šanse za pobedu. 100% šanse za lose. Lena, dobro, može malo tiše snimam video. Ajde. Tako. Mislim da ovo može nešto da uradi, osim ako... Aj, fuck. Koji sam ja debil. Ne! Da li me neko zeza? Kako igra ovaj retard? Pobedio me, to nema šta. Bez veze bacam kontra. Nema veze, hajde, to je to. Nema veze, samo ostavite like, subscribe i share. Shareujte ovaj klip i ostavite neki komentar, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!